Za porodicu Jeremić iz sela Vojska kraj Svilajnca bavljenje stočarstvom nije novina. U starom objektu uz kuću uvek je bilo nekoliko krava. Iako su i ta grla bila kvalitetna, nisu imala dovoljno dobre proizvodne mogućnosti da bi se pratili novi trendovi. Te je bilo jasno da nešto mora da se promeni. Na sreću, imao je ko da načini korak više. Sin Aleksandar ne samo da je imao volje, nego je znao i gde da potraži grla koje danas pune njihovu štalu. Genetski potencijal ovih grla je odličan. Znači, grla su uvežena iz Austrije. Znači, imao sam tri uvoza. Zadnji uvoz je bio 27 grla, gde je bio najbolji genetski potencijal. I sad od tih grla dobijam potomstvo koje je isto tako odlično kao njihove majke. Da bi farma napredovala i da bi se dostigao cilj, velika produkcija mleka, na samom početku morali su da donesu bitnu odluku sa kojom će rasom goveda krojiti svoju priču. Zato su napravili mali eksperiment i došli do sledećeg rezultata. Što se proizvodnje tiče, crni Holštajn nije mnogo odskakao od simentalca, ali proizvodnja, dugovečnost, vreme iskorišćavanja te krave je bio dosta duži kod simentalca nego kod crnoholštajna. To su bile jedno-dve laktacije i kraj. Ja imam simentalke koje su 8-9 laktacije i još uvek su u top formi. Jasno je, simentalsko goveče položilo je test i danas se oko 100 grla nalazi na ovoj farmi. Da bi najbolja od njih iz Nemačke i Austrije stigla do Pomoravlja, naš domaćin sam je išao u potragu. A tamo je, pored dobrog izbora koji je načinio, usvojio i nova saznanja i većinu toga preslikao na svoju farmu. Jedna od bitnijih stvari bile su izgled novog objekta i načina držanja grla, koji se bitno razlikuje od ustaljene prakse njegovih srpskih kolega. Slobodan način držanja je odlična stvar. I što se životinja tiče, i što se samog posla na farmi tiče. Mnogo je jednostavnije i brže raditi u ovakvom objektu nego u objektu gde je vezani način držanja. Sav trud i rad urodio je plodom, jer se za farmu porodice Jeremić i mlečnost tamošnjih grla čulo mnogo dalje od vojske. Imam kraj preko 10.000 litara u laktaciji. Neću da kažem gornu cifru, jer mnogi neće verovati. Ali imam krave preko 10.000 litara. Dnevno se na ovoj farmi proizvede oko 1.300 litara mleka. Mleko predajemo Imleku. Sa Imlekom imamo odličnu saradnju i to za sad funkcioniše besprekorno. A kada je u pitanju ishrana grla, usitnjene parcele u tom delu zemlje zadaju glavobolje stočarima, pogotovo onima koji izlaze iz kalupa. I zato njima ostaje samo jedno. Borimo se. Mnogo je lakše ljudima u Vojvodini i jednostavnije da obezbede hranu nego nam u centralnoj Srbiji. Da sad proizvodimo svoju kabastu i dobrim delom koncentranu hranu. Nešto da kupujemo normalno, premikse, sojnu sačmu, suncu kartu sačmu. Sa objektom otvorenog tipa, visokim kvalitetom grla i produkcijom mleka, naš domaćin sa pravom može da kaže da je njegov proizvodni cilj ostvaren, a za našu ekipu bilo je pravo osveženje naći i zabeležiti jednu ovakvu priču. Da bi se suština porodične farme sačuvala, brojnost se neće menjati, samo će se izbalansiranom i jeftinijom hranom i većim brojem grla u muži dodatno podići kvalitet i isplativost proizvodnje. Jednostavno, a efikasno.